Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. Ako nas pratite dugo, onda znate da non stop ponavljamo kako 4K rezolucija ima smisla tek od 32 inča, kada pričamo o monitorima za računare. Kompanija BenQ nam je poslala jedan zanimljiv monitor koji ima upravo te specifikacije. EV3280U, kako glasi ime modela na testu, kompanija BenQ promoviše pod Perfect for Entertainment sloganom. Ali da se odmah razumemo, ovaj monitor ne mora da posluži samo za zabavu, jer na njemu bez problema možete da radite ozbiljno bilo kakvu kolornu korekciju, bilo da je u pitanju fotografija ili video. Međutim, ako želite savršen monitor za zabavu, gde pre svega očekujete kvalitetan prikaz sa podrškom za HDR, veliku dijagonalu i rezoluciju, te gomilu tehnologija koje vam čuvaju vid, a da pritom od monitora očekujete i nestvarno dobar zvuk, bar kada pričamo o zvučnicima u monitoru, onda ste na pravom mestu. U suprotnom, slobodno ugasite ovaj video i nemojte da gubite vreme. Propratni paket ovog modela podrazumeva naravno sam monitor, DVD i lepo korisničko uputstvo, daljinski upravljač i njegovo postolje, kvalitetno određen nosač koji ima sistem za skrivanje kablova, kao i masivno postolje koje se ne klima i koje izgleda jako dobro. Od ergonomije to je samo tilt funkcija, ali to ne mora obavezno da bude problem i nije na ovako velikoj dijagonali i ovako kvalitetnom IPS panelu. Panel je odličan. 3840 x 2160 piksela u paleti od 10 bita. Uniformno LED osvetljenje koji emituje 350 niti kada je HDR funkcija isključena, odnosno 400 niti kada ste uključili HDR. Bilo je jasno kao dan i bez paljenja monitora da ima VESA Display HDR 400 sertifikat. I to je zato što znamo da čitamo sa kutije. Šalu na stranu, kao takav pružao je sjajno iskustvo igrama prilikom reprodukcije videomaterijala i zaista pravi značajnu razliku u prikazu multimedijalnog sadržaja. Postoje 3 HDR moda, jedan standardni, to jest Display HDR, koji u principu svaki monitor koji ispunjava određenu HDR specifikaciju ima, čak i ako nema na kutiji nalepnicu. Ali EV3280U ima dva in-house BenQ HDR režima rada, to jest Cinema HDR-i i Game HDR-i funkcije. To I je verovatno skraćeno od Intelligence, dakle inteligentni HDR. Ali ja bih ovu BenQ tehnologiju nazvao HDR na steroidima. Da ne ulazim sad u detalje kako je BenQ ovo izveo, ali u praksi vi zaista vidite više detalja kada upalite neku od HDR-i funkcija. Dakle, bolji je kontrast, bolja je saturacija boja i vidite više detalja. Ista je situacija i u filmovima i u videoigrama. Kako znaš da nešto radi baš dobro? Kada umesto da za vreme testiranja utvrdiš nešto i kreneš na sledeću stavku, a ti se zablaneš u monitor i uhvatiš sebe kako gledaš opet film jer te je prikaz u to uvukao. Monitor je inače FreeSync sertifikovan, pa ako imate neku jaču grafičku kartu i upalite igru koja podržava HDR, bit ćete jako zadovoljni tim ugođajem, to jest prikazom. Ali ne samo prikazom, to jest tim vizualnim delom, i zvuk je u pitanju. Kada pričamo o monitorima, oni najčešće imaju zvučnike za prvu pomoć, da se tako izrazim, ali ne i ovaj monitor. Preslušavali smo različiti sadržaj i ovaj integrisani 2 u 1 sistem zaista sjajno zvuči. S obzirom na to da imamo našu pesmu te ne možemo dobijemo copyright strike za nju, poslušajte kako to izgleda u praksi. Ovo je bar, Bradule and Friends, ovo je bar, game that never ends, ovo je bar. Nisam mogo tada. Konektivnost je na visokom nivou te imamo DisplayPort konektor, 2 HDMI-a i 1 USB-C. Daljinski upravljač je mega koristan i ima gomilu prečica. Pre svega za audio presete zvučnika, zatim za low blue light tehnologiju, te prečicu za BI plus senzor, HDR mod, a generalno gledano možete prolaziti kroz meni na ovaj način. Meni je jednostavan i dobro organizovan i možete podesiti sve u sitnac sredca. Blue light tehnologiju ne moramo preterano da pojašnjavamo. Vi koji nas redovno pratite znate o čemu se radi, ali ukratko, ovaj monitor seče spektar plavog svetla koji oštećuje vid i umara oči. A ovde imamo presete za različite scenarije korišćenja. BI plus senzor je odlična stvar, jer će se svaka HDR funkcija, to jest osvetljenje monitora, te boje, u odnosu na okruženje, to jest osvetljenje vaše prostorije, optimizovati automatski.
sa idejom da dobijete najbolji prikaz, ali i da sačuvate vaš vid. Pored svega navedenog, BenQ EV3280U jednostavno rečeno izgleda dobro, tako da će se uklopiti u bilo koje radno ili neko sobno okruženje. Super je i za multi-monitor setup jer su bezeli tanki, pa nam iskreno nije bilo teško da zamislimo dva ovakva monitora, na recimo kockinom editing setupu. Jedva čekam. Ali to nećemo uraditi, jer onda znamo da neće editovati videomaterijale, nego će uživati u multimediji. Da, zvučalo je previše dobro. Gle, zvuči i dalje. Naravno, ako ste u mogućnosti da priuštite jedan ovakav monitor. Teško je jednom ovakvom uređaju pronaći manu. I ako treba da je tražimo, moramo da je tražimo u ceni. Jer cena EV3280U nije mala, ali je skroz opravdana zbog prikazanih performansi. Pa je ovaj monitor zavredneo X Diamond priznanje, ali i X Advanced Design, te ima našu bezrezervnu preporuku. Moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo ili čujemo u nekom sledećih videomaterijala, klipova ili šta god to bilo. Ćao se!